dobrodošli u na kanal Rade HD. On klipira mnoho lekcije serijala školno slučite hemije za 8. razred. Dakle, ovo su alkoholi, dobijanje i svojstva alkohola. Pa da počnemo. Alkoholi su organska kiseonička jedinjenja. Od ugljovodonika se razlikuju po tome što u svojim molekulima, osim atom ugljenika i vodonika, sadrži atome kiseonika. Ova grupa naziva se hidroksilna grupa i potrebno je razlikovati od hidroksidnog iona koji je sastavni deo hidroksida. Atomska grupa koja se po sastavu razlikuje od ugljovodoničnog ostatka u molekulu organskog jedinjenja i naziva se funkcionalna grupa i određuje fizička i hemijska svojstva tog jedinjenja. Na osnovu funkcionalne grupa organske jedinjenja svrstavaju se u različite klase. Molekuli alkohola sadrže hidroksilnu grupu i čine posebnu klasu kiseoničkih organskih jedinjenja. Alkoholi se od sličnih jedinjenja sa hidroksilnom grupom razliku po tome što je u njihovim molekulima ta grupa uvek vezana za zasićen ugljenikov atom. Molekuli alkohola mogu da sadrže jednu ili više hidroksilnih grupa. U zavisnosti od broja hidroksilnih grupa, alkoholi mogu biti monohidroksilni i polihidroksidni. Zasićeni monohidroksilni alkoholi u svojim molekulima imaju hidroksilnu grupu vezanu za alkil grupu, tako da je njihova opšta formula EOH. Naziv monohidroksilnih alkohola izvode se tako što se na ima odgovarajućeg alkana doda nastavak OL. Alkoholi imaju više od 3 atoma ugljenika u nazivu i imaju broj koji označava položaj hidroksilne grupe. Označavanje atoma ugljenika u najdužem nizu počinje s onog kraja kome je bliže hidroksilna grupa ili račvanje. Dobijanje alkohola i svojstva alkohola. Najstariji način dobijanja alkohola jeste dobijanje etanola u sastavu vina iz grožđa. Proces se naziva alkoholno vrenje šećera i dešava se pod uticajem katalizatora iz živih organizama bez prisustva kiseonika. Na taj način vrenje glukoze pod uticajem enzima i kvasa može se dobiti etanol. Ukoliko proizvod treba da sadrži veće količine etanola, ne može se koristiti postupak fermentacije jer etanol uništava mikroorganizme. Za takve proizvode koristi se ili postupak destilacije ili industrijsko dobijanje etanola. Industrijsko dobijanje etanola zasniva se na reakciji molekula vode s etanom pri određenim uslovima. Na taj način dobijeni etanol pri određenim uslovima, na taj način može se porediti tako da ne sadrži vodu. Apsolutni etanol koristi se kao rastvarač u procesima gde se ne sme koristiti voda. Ostali alkoholi mogu se dobiti različitim hemijskim reakcijama iz alkena, drugih kiseoničkih jedinjenja i derivata ugljovodonika. Kao posljedica postojanja polarne kovalentne veze u njihovim molekulima alkoholi koji imaju višu temperaturu ključenja i topljenja od odgovarajućeg cikličnih ugljovodonika. Alkoholi na sobnoj temperaturi mogu biti tečnog čvrstog agregatnog stanja. U reakciji alkohola sa izrazitim metalima raskida se veza između atoma kiseonika i vodonika, a nastaje ionska veza između atoma kiseonika i atoma izrazitog metala. Nastalo jedinjenje je sol alkohola i izrazitog metala. Sol alkohola i izrazitih metala nazivaju se alkoholati. U ovoj reakciji alkoholi pokazuju kisela svojstva, međutim alkoholi nisu dovoljno jake kiseline da bi uvalili lakmus hartiju ili da bi reagovali sa bazama u reakcijama neutralizacije. Obnavljanje. Šta su alkoholi? To su organska kiseonička jedinjenja, po čemu se razlikuju od ugljovodonika, po tome što u svojim molekulima osim atoma ugljenika i vodonika sadrže atome kiseonika. Kakvi mogu biti alkoholi u zavisnosti od broja hidroksilnih grupa? Mogu biti monohidroksilni ili polihidroksidni. Koji je najstariji način dobijanja alkohola? Jeste dobijanje etanola u sastavu vina iz grožđa. Šta je posljedica postojanja polarne kovalentne veze? To što alkoholi imaju više temperature ključenja i topljenja od nekih odgovarajućih acikličnih ugljovodonika. I što se oslobođuje u ovoj reakciji? U ovoj reakciji alkoholi pokazuju svoja kisela svojstva. Eto, to je bilo to što se tiče oklipa. Nadam se sam pomogli što uživali i ćao!